Ovo je testament, moje ime je Srđan Škoro. Za nama je još jedan skupštinski dan koji je ličio na sve osim na skupštinu. Naša skupština republička odavno liči na štalu ili neku seosku mehanu gde se o svemu priča osim o onome o čemu bi moralo da se priča. A to je o ovom ojađenom narodu i ovoj ojađenoj zemlji i kako da se ona izvuče iz onoga u šta je upala zahvaljujući vlašću i vlasti naprednjaka. U svakom slučaju imali smo šta da čujemo i da vidimo, ali ono što smo očekivali i ono što je trebalo da čujemo, to naravno nismo čuli. Podeljena opozicija u okviru Srbije protiv nasilja je nastojala da još više na različite načine zbuni svoje birače pred predstojeće izbore zakazane za 2. juni, a vladajuća je nastavila da radi većina ono što je sve ovo vreme radila od kad vlada 12 godina, a to je da tek ispira mozak ovom narodu. Ono što je jako čudno, to je da ekipa okupljena oko Đilasa izgleda da je potpuno prešla na stranu Nestorovića, a to je da oni zajedno sa Nestorovićem ne dozvoljavaju Vučiću da izgubi Beograd. I ono što se steka u utisak, to je da će se bojkotovati, bar ovi što su se opredelili, isključivo beogradski izbori. Ovi drugi neće. Svi će izaći na ove druge izbore, što je onako nazvano aktivnim bojkotom, a to je za svakog čoveka nešto što je potpuno sumanuto, nešto što je neodbranjivo i nešto o čemu će se pričati godinama i što će dovesti do ozbiljnih posledica za političku scenu Srbije, a pre svega opoziciju. Vladimir Vrsjakov, anestezijolog, inače član i šef Novosadskog odbora Đilasove stranke, koji je pre nekoliko dana prebijen i na čijom sudbinom su Đilas i ekipa plakali danima u javnosti, a nisu se potrudili, iako kažu da su najveća opoziciona stranka, da organizuju bilo kakav protest, je izašao u javnost i otvoreno rekao da je bojkot stvar koja ide direktno u prilog naprednjacima i najavio da će, iako je član Đilasove stranke, izaći na izborima u Novom Sadu. To dovoljno govori kako ludilo vlada trenutno u opozicionim redovima, kakva jedna neiskrenost, kako jedno ponašanje koje zaista ljude od imena, ljude od karijere, ljude koji su im poklonili vreme, poklonili mnogo toga, ne samo da zbunjuje, nego i do te mere udaljava da većina ne želi uopšte za njih da čuje. Posebno je zanimljiv onaj detalj kada Đilas, Ponoš i ovi koji su najavili sav taj bojkot za Beograd, plaču i insistiraju na potpisima koji su dali Proglasu. Sve sa onom čuvenom patetikom kako će oni sudiji Majiću ili glumici Ceci Bojković izaći na oči, jer oni su se njima obavezali. Ta gospoda su zaboravila da su pre par godina potpisali sporazum sa narodom, gde su se obavezali narodu, a ne Proglasu i pojedincima, da neće izlaziti na izbore dok se ne ispune uslove. O tome ćute, a niko nema da ih pita za tu činjenicu, šta kažu na to i da li im je teško da izađu na ulicu i da se pojave pred narodom. Suštinski izgleda da ih za narod baš briga, ali neće im biti lako da ovom narodu objasne svoje ponašanje i sve ovo što su radili do sada i način na koji se ta koalicija, umesto da pobedi u Beogradu gde ima jedino šanse da osvoji, oni idu uporno da se produži Vučiću mandat u Beogradu. Znamo da je Dragan Đilas to već jednom uradio kad je bilo 55-55, u trenutku kad je bile pata karta u Beogradu, on je otišao i omogućio Vučiću da napravi većinu. Sada mu otvara još jednu priliku da pobedi na izborima gde ne bi mogao nikada da pobedi. I to je prosto neverovatno i zaslužuje posebnu analizu. Za vreme te cirkuske skupštinske predstave imali smo drugu cirkusku predstavu u režiji Aleksandra Vučića, i to u Ujedinjenim nacijama, gde je on navodno branio srpske interese na Kosovu i Metohiji
on koji je sve što je mogao izdao, on koji je taj narod ostavio na milost i nemilost i on koji je tamo na otvorenoj sceni u okviru Ujedinjenih nacija dobio ozbiljne packe, a najstrašnije od svega, kada je s pravom ukazao na egzodu Srba i šta radi Kurtijeva vlast, Kurtijeva vlast koja je uzvratila da je 800.000 ljudi napustilo Srbiju u ovom delu i zapitali se od koje to vlasti Srbi beže. I to je zaista ključno pitanje, jer odavde iz Srbije ljudi odlaze, na Kosovu su dovedeni u stanje roblja. Vučić je svojim potpisima doprineo da ti Srbi nemaju nikakva prava i sada on u Ujedinjenim nacijama izigrava nekog paćenika, nekog mučenika i nekakvog borca. S obzirom na iskustvo koje imamo, kad god dobije packe u inostranstvu zaslužene, on dolazi u zemlju i počinje iživljavanje. I ovde ćemo danima slušati kako je on, šta je on sve uradio, da li je spavao na podu, da li se valio po podu, da li je radio ovo ili ono. To će sada biti predmet svih nacionalnih frekvencija, a i u Skupštini našoj su, dok je to trajalo, podsjećali stalno da bi građani morali da znaju da u ovom trenutku dok oni pričaju o nebitnim stvarima i izvaljuju neke kafanske dosetke, predsednik Aleksandar Vučić brani interese Srbije. To je radila Jana Brnavić kao predsedavajuća i svi ili većina poslanika SNS-a, što je dodatno stvaralo jedan mučan utisak i dodatno pokazuje u kakvoj mi zemlji živimo, koji je to narod koji dozvoljava da ima ovakvu vlast, da ima ovakvog predsednika i koji dozvoljava da ih na ovakav način zamajava i vlast i opozicija. Borba je nešto što nam jedino preostaje. Već sam najavio i već sam rekao, uvek imajte na umu onu Andrićevu misao, dok je glave na ramenima, ništa nije gotovo.